Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavija Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, moj današnji gost je Igor Akoci. Igore, dobar dan, dobrodošao. I od danas krećemo sa posluženjem gostima u emisiji, kao što vidite, ima parizer i hleb. Spreman sam, kriza je, mora tako. Jesi spreman za ovo? Mora. Kriza je sa kriptovalutama, čime se inače baviš, tako da... Jer inflacija je jaka, moramo da se prilagodimo situaciji. Evo, Igore, naš predsjednik je krenuo priču, bio, kad je dolazio na vlast, od mikročipova, pričali smo o Boeingzima, on je jeo boraniju u onom helikopteru od oko 100 miliona evra. Pazite, samo jednu stvar, tri flaše vina koje je dobio na poklon iz Makedonije koštaju 54 hiljade evra. A njegovi kumovi, koji voze Lamborghini, McLaren i slično, u gepeku i isključivo nose parizer. Auta jesu nekoliko miliona evra, ali oni slušaju predsjednika i nose parizer, tako da... Možemo i mi. Možemo i mi, ništa nama neće smetati, parizer je... Ko zna zašto je to dobro? To je sada dobra fora. Igore... Prvi si gost koji je dobio klopu kod mene u emisiji. Možemo svaki put nešto novo. Nikome do sada ovako nije služio. Da li znate da je to čovjek kome dolazi privatni kuvar iz Francuske koji je plaćen po 20-30 hiljada evra, a nama priča o parizeru? Ne bih znao, više se ne fokusiram na političare toliko, jer ne vredi, priča je stalno ista i idemo u krug. A nije ista sve luđa? Ali idemo u krug, ne vidim tu neko konkretno rešenje kada se ljudi ne bune, to je zabavno. Evo, nama je to zabavno, pa pravimo šalu od toga, ovi drugi će da kažu super ideja i ništa. Nikom ništa. Hajmo onda od toga da krenemo ovu emisiju. Od inflacija, cena... najavljenih navodnih povećanja, penzija, plata, svega i svačega. Kako tebi to izgleda? Dosta pratiš ekonomiju i svetsku i domaću, znači, ajde, malo smo se našalili, ali ovo već dalje nije za šalu. Neko je tu, ja mislim, ajde sad, neki su stvari i za psihijatriju, verovatno, više nego za šalu, ali kako viš prvo inflaciju ovde kod nas? Koja je jedna od najvećih? Generalno mislim da inflacija je tema svih tema. I sve ovo što imamo, ove šale i ostalo, i sve neke druge teme koje se nameću kroz medije i tako dalje, sve je to da se skrene sa glavne teme, a to je u suštini inflacija. Kao neko ko je to malo vezan i za kriptovalute, jedan od najvećih razloga je naravno i ta inflacija, gde opet moja neka teorija je da je Bitcoin, da kažemo, neki spas od toga. Međutim, sada ćemo ponovo imati povećanje akciza nekih 8%, to je čista inflacija od 8%. Na sve. Kada skoči gorivo, sve je skočilo. Tako da, opet nas to čeka od oktobra, nema stajanja što se tiče inflacije. Ako gledamo globalno, situacija je, da kažemo, bolja, ali nije nešto mnogo bolja nego što je ovde. Jeste kod nas kao po podacima, tu smo drugi, treći po najvećoj inflaciji, ali opet sveukupno ni u Evropi nije sjajno, ni u Americi nije sjajno. Ja sam sada bio u Americi letos, to je na proleće, i nisam bio možda 20 godina. Sve je daleko, daleko skuplje nego što je bilo ranije. Tako da plate to sigurno ne mogu da isprate, i to je naravno najveći problem. Nemate beg odatle. Vama je inflacija od 2% garantovana. Znači, Fed američki koji štampa dolar garantuje vam da svake godine sigurno gubite 2% vrednosti. Dakle, ako planirate da živite 50-60 godina, to vam je celo ušteđevina. Znači, nemate ništa. Znači, vi ste super štedili, ali inflacija je pojela sve u savršenoj situaciji da ona stvarno bude 2% sve te godine, a kao što smo videli, ona nije bila toliko. Ona je od 2020. do 2023. da kažemo negde 69% po nekim zvaničnim podacima. A kad odete u prodavnicu vidite da je više od toga u odnosu na pre 3 godine. Tako da jednostavno mora da se nađe spas od inflacije. Mislim da je to osnovna stvar za svakog od nas, ili ćemo morati jednostavno da radimo više. Dva posla ili taj posao duže smene i tako dalje. Kako izgleda to? Oni na televiziji izađu i kažu inflacija nebitno, 10, 12, 15%. Ja odem u prodavnicu u kojoj sam bio pre nekih,
na primjer, godinu dana i sve što ja kupujem je 50, 60, 70%. Sad, ja ne znam kako oni računaju tu inflaciju, ali na one stvari koje ja kupujem, to je mnogo, mnogo više od to, od zvaničnih podataka. U suštini koriste se određeni parametri i proizvodi, recimo energetika, gorivo, stanovanje i tako dalje, i onda se tu negde vadi neki prosek. Međutim, znate sami kako je statistika, tako neka nauka, zavisi koga pitate. I sad u Americi, bukvalno pre 6 meseci od prilike, bila promena kako se računa inflacija i gde su onda na načinu na promeni računanja inflacije oni smanjili malo inflaciju. I to se konstantno radi. Tako da tim zvaničnim brojevima ne treba nešto posebno verovati. Možemo da ih uzmemo kao neku referencu gde ti brojevi opet ne mogu da sakriju da inflacija raste. Sad, količinu inflacije svako osjeća drugačije jer neko nema auto pa se ne vozi toliko, pa mu to možda gorivo toliko nije bitno i tako dalje. Neko ima svoj stan pa ga recimo renta, neko šta i tako dalje. Tako da je generalna inflacija dosta onako lična stvar, ali sasvim sigurno utiče na svakog. To je neizbežno. Priča o dedolarizaciji. Kako tebi to, mislim, zašto kažem priča? Zato što za sad je to i dalje priča. Da će doći do toga i dalje čak i zemlje BRICS-a najviše trguju dolarima. To je ono što... To jeste... Simpatizeri BRICS-a ne žele da se čuje, ali činjenica. Realno to još nije zaživelo dok stvarno trgovina se ne pomeri od dolara. Mislim, ona se malo pomerila, opet treba to uzeti u obzir, treba ispratiti da takve stvari se nisu dešavale u poslednjih 50 godina. Evo sada se dešava nešto, ali opet ljudi vole tako malo da se hajpuju, da se uzdižu neku temu. U realnosti to i dalje nije toliko veliko niti značajno da bi poremetilo dolar. Svakako jeste nešto što ono, treba pratiti, ali opet sve te zemlje izuzetno zavise od BRICS-a. Sve te zemlje u BRICS-u zavise od svih ovih zemalja van BRICS-a. Da. To. Tako da... Dobro, međusobno su zavisni. Pa da, i onda jednostavno ne može da dođe do pobede jedne ili druge strane, jer a šta znači uopšte pobeda? Da ovi jedni propadnu kao, ali to ovim drugima ne odgovara. Tako da ta igra nije crno-bela, sad će Kinezi da dođu nekome da pobede nekog ekonomski, kad oni moraju tim Amerikancima da prodaju svoje proizvode. Kome će da prodaju? Rusi su minorni ekonomski u odnosu na Amerikance, što se tiče kupovine recimo gotovih proizvoda i tako dalje. I onda njima su Rusi super za jeftine energente, znači tu treba da se vidi ko šta od koga kupuje, ko kome prodaje i to je vrlo jasna situacija, ali to nije stvar gde sad treba nešto posebno navijati, neko će tu nekog da dobije, nije to utakmica, dakle nema pobednika, tu je najbolje da bude nerešeno i onda već tu mi kao država možemo da tražimo gde možemo da se uguramo da nama bude dobro ovde. Da li misliš da će naprave svoju valutu? Mislim da trenutno... Brazilski predsednik ovaj Lula da Silva je to najavio sad. Jeste, ali mislim da trenutno ne smeju to da rade. Mislim da je mnogo straha, Amerikanci zaista imaju izuzetno jak uticaj. Ne samo to, nego te zemlje BRICS-a se predstavljaju kao jedan jak skup država koje su kao međusobne sve u super odnosima, ali to uopšte nije istina. Te zemlje nisu mnogi u dobrim odnosima, negde im se interesi uopšte ne poklapaju. Tipa Indija, Kina. Tako je, to je ozbiljan potencijalni sukob, ozbiljan. Drugo, Indija sada polako, barem po stanovništvu je već pretekla Kinu. To je ozbiljan udarac. Kina ima ozbiljan problem u nedostatku radne snage i u nedostatku stanovništva koje će uslediti narednih nekoliko godina. A Indija tu raste. Kako sad postaviti ko je tu glavni? Pogotovo sada u ovom trenutku je ekonomija Kine daleko, daleko ispred svih ostalih zemalja BRICS-a. A sve te zemlje opet imaju, da kažem, neki ego da misle možda da su bitne, da su glavne, tu su Rusi, ne možda Rusi, kada gledate ekonomski odnos na Kinu, ako izuzmemo te resurse, nema tu neke posebne industrije. Osim možda vojne, da kažemo, ali ima još nekih stvari, hrana i tako dalje, ali suštinski ekonomija Kine je zaista mnogo ispred drugih i onda nisu jednaki odnosi tu, dok su ako gledamo možda zapadni blok, Amerikanci su toliko dominantni da niko ništa ne sme da im kaže i tu se zna ko je gazda. I onda mnogo lakše, ujedinjeno, mogu da idu protiv drugog bloka i da možda zavade nešto, mislim, poznato je kako to dobro rade. Tako da,
neće tu biti, ja mislim, pobednika. Kako vidiš ovo stanje sa energetikom? To se dosta promenilo u poslednjih nekoliko godina, pogotovo Severni tok 2 nikada nije zaživeo, Severni tok 1 je prekinut, onda dole uranijum, Niger je prodavao uranijum Francuskoj za 200 miliona dolara godišnje, sada će cena toga biti 55 milijardi, u pitanju je, mislim, prodavao. Realno bili su kolonija koje je Francuska pljačkala i od toga živela. A to nije malo, 30% proizvodnje struje Francuske dolazi od tog uranijuma. Generalno energetika, sve se promenilo u zadnje 3 godine, pogotovo od početka sukoba u Ukrajini. I sada ponovo dolazimo na problem da šta tu ova naša Evropa radi. Sve radi suprotno od svojih interesa, što je on naravno jasno je ko komanduje. Od koga sad kupuju, taj pravi problem, jel te? Tako da mislim da u narednih par godina, barem dok se ne završi sukob, situacija jednostavno ne može da se poboljša nikako, pogotovo ako pogledamo celokupnu situaciju i neku, ne znam ja, iracionalni neki strah od nuklearnih elektrana, gde su one pogašene, a opet su najčistija energija. Ok, ima tog rizika, ali to se desilo jednom u komunističkoj zemlji, gde znamo kako se radilo, i sada zbog toga kao neki interes je da toga više nema. I sad zbog svih tih loših odluka, gde su procene bile, pa bit će obnovljivih izvora brže, bolje itd., toga nema, jednostavno došli su u neverovatno amatersku situaciju da nemate energiju. Prosto neverovatno šta je sebi Evropa dozvolila, i lideri Evrope generalno, mislim, stvarno da dođu... Dobro, za sada imaju. Za sada imaju, ali je sve skuplje. Mislim, ti građani generalno žive loše. Opet, ne možemo da kažemo da sad oni žive loše, jadni, skuplje, ne znaju šta će, kako, recimo, neki predstavljavamo sa istoka, jel te, kao propadoše svi, nemaju da se greju. Nije tako, ali je... Macron sprema drva, vidio da, se. Da, i to je svašta je bilo, da. Bili su neki spotovi, isto gledao sam to, kao skupljaju se svi, oni gase svetlo uveče i to, mislim, ne, opet, ta Evropa, Zapad neće dozvoliti da njihovo stanovništvo toliko pati, jer kad ti dovedeš stanovništvo do ivice, onda si već ti u problemu. Znači, ti guraš koliko možeš da guraš, a onda u jednom trenutku više ne smeš da guraš. I šta će da uredi? Smisliće nešto. Uzeće iza medija malo možda više od Rusa, da se ne zna, recimo. I sad kupuju od njih, pa ide. Nije problem. Ako kontroliš u mediju, kontroliš u narativ. Znači, mogu da rade bilo šta i da sakriju šta ne žele da se vidi. Kraj priče. I onda će neko u nekim podcastima da dođe, možda da kaže istinu, taj jedan je nebitan, pa će da mu zalepe teoriju zaveri, ćao. Protivnik si Evropske unije, to sam vidio i pre 4 godine si pričao, pre nego što se desilo, pre nego što je krenula specijalna vojna operacija u Ukrajini 2 godine i to da će od nas tražiti da uvedemo sankcije Rusiji, da se izolujemo, nas, ne mogu setim šta je sve bilo, da nas vraćaju u te neke mračne 90-te. U tom je kontekstu bilo, sad ne znam tačno koje si... U kontekstu mog protivljenja, evo, nisam protiv Evropske unije kao takve, ali sam protiv ove političkog jednoumlja gde kao sad oni nešto kažu, ti moraš da slušaš, tvoji interesi su nebitni. Moramo razumeti da Evropska unija za druge zemlje je nešto sasvim drugačije nego što je za nas, jer nisu ista pravila prema nama i prema drugima. I ta Evropska unija, kada smo mi ušli po pravilima po kojima su drugi ušli, za nas bi bila veliki, veliki benefit. Znači, mi bi stvarno imali mnogo toga. Znači, prva stvar, kad naručite nešto online, pa carina, pa mučenje, pa granice, pa... Znači, samo te neke osnovne sitnice, a kamoli da naši proizvođači možda imaju dostupno to evropsko tržište, koje je opet bogatije od nekih drugih tržišta. Tako da, Evropska unija kao ideja je super i za nas bi generalno bila dobra ako je u tom nekom ekonomskom, turističkom i tako dalje, u tom nekom smeru kada bi se išlo. Međutim, u zadnjih, pa da kažemo možda od COVID-a, sve se jednostavno potpuno zaoštrilo, gde se više niko ne pita, samo se gura jedno i to je to. I sad, naša najveća greška je što mi već nismo tamo. Da smo tamo, ne bi mogli ovoliko da nas ucenjuju. Mađarska je tamo, pa i nisu izbacili. Nešto je kao tu, peckaju, ali suštinski neće ništa njima loše da rade.
Tako da je naš problem što mi nismo tamo, a kao ne želimo... Ne znam kako će da gledaju novu gradnju nuklearke sa Rusima u Mađarskoj i slično. Vidjet ćemo polako. Možda je to njima u interesu, ali nije u interesu medijski, pa će da malo možda preskoče, pa će malo da... Dok ne urade ništa konkretno, to je samo priča. Kad urade konkretno, možemo. To je kao, da, mi osuđujemo kao nešto Kurti, ali ništa. Mislim, to nema veze, mislim, to su gluposti. Znači... Osuđujemo ga i mi. Evo, sad, ništa sad, ništa. Znači, to je jednostavno fora koju oni koriste stalno. Znači, Evropska unija je za nas bi realno bila dobra, ali je u ovakvoj situaciji, sa ovakvim nekim uslovljavanjima, nerealna stvar. Možda nas poguraju kao puste nas ovo ono, zajedno sa Ukrajinom, ako im to nešto odgovara, možda Moldavija, čisto politički kao što su ušli Rumunija i Bugarska. Znači, šta su Rumunija i Bugarska ušli u Evropu? Viš koliko je Bugarska napredovala? Ma da, eno, grade onaj autoput, ništa sam 2000, ne znam, 12. 13. tamo na more, tad su počeli još se grade. Na koji misliš, na? Na Bugarsku. Dimitrov, autoput, Sofija. Onaj čim se uđe iz Srbije prema još Sofije. Pa još, evo, još se radi. Mislim, bio sam, u januaru sam išao tim putem, još se... Da, radi se, još sam skoro i nešto u Istanbul, sad sam išao tamo opet na Bansko pre mesec dana možda, još se radi, to je neverovatno. Na Bansko išao. Znači, pa da, eto, vidiš, znači, neverovatno da ne mogu da završe, prosto, ko mi rekao, znači, ali eto, politička je stvar, nažalost, postala u zadnje vreme. E, sada, u svemu tome, ono, glavno zbog čega sam te i pozvao, to je što pratim tvoj kanal Balkan Tech Crypto, preporučujem i drugim gledalcima, isto kao i ovu emisiju, lajkujte, podelite, zapratite i jedan i drugi kanal, moramo redovno da ponavljamo, nažalost, to daje efekta. Imaš kanal koji se bavi kriptovalutama, gde mogu ljudi sve i svašta da nauče. I zaista da nauče, otprilike na dnevnom nivou izlaze kratke emisije, šta se dešavalo u svetu, pratiš vesti iz toga, zaista od srca preporučujem, ja sam neko ko prvi, skoro svaki dan gledam tvoj kanal. I tako se dosta informišem o tome šta se događa u kripto svetu. Kaži mi, da krenemo od toga, kako ti je prvo palo na pamet ideja, kad si počeo da radiš, šta si sve radio u kriptu, neke savete gledalcima? Pa generalno, ja sam to pratio dugo, ali da kažem, ono, ušao sam u celu materiju, negde 2016. Tada je krenulo rudarenje, imao sam jednog prijatelja koji je rudario, on je pratio ovaj moj glavni kanal sa grafičkim kartama i tako dalje, i on kao, ajde, daću ti ja par kartica, ti da probaš, pa eto, da vidiš da li ti je zanimljivo. Ja kao, ajde, mnogo je zgodno kad imate nekog ko može da vam pokaže kompletan proces. I gde može da vam kaže, ovoliko, ne znam, para ti treba, ovo radiš između, a ovako možeš da prodaš. I ti kad imaš celo to, mnogo ti je nekako lakše da uđeš, iako je rizik, naravno, jer ne znaš šta možda se desi normalno, ali opet je bilo mnogo lakše, a to je bilo za mene savršeno. Spoj tehnologije koju volim, grafičke karte, kao tada moja omiljena računarska komponenta, i interneta i neke inovacije, ono, kao i novca, i opet taj Bitcoin koji za mene nije... Medijski je to nešto malo skroz iskrivljena slika, da je to sad kao priča kako da se brzo obogatite, ovo ono pare. Međutim, to je po meni prava ona slobodarska tema, gde je Bitcoin po meni sloboda najveća koju trenutno imamo, a objasnit ću naravno u nastavku to, ali da kažemo, sve te neke sitnice su mi bile zanimljive da ja to, ajde kažem, uložim neki novac, da kupim te neke grafičke, i onda je to u suštini počelo od rudarenja Ethereuma, pošto je tada Ethereum mogao da se rudari, znači 2016. ono 17. da kažemo, najbolje godine za to. Ethereum je druga po jačini kriptovaluta. Da, da. Koja ima ceo sad svoj ekosistem i financijski, brdo, baš je široka priča u odnosu na kad sam ja ušao, da ničega skoro nije bilo, gde su svi pokušavali da kopiraju Bitcoin. I onda je bilo Bitcoin Diamond, Bitcoin Silver, Bitcoin Darky, znači milion samo tako nekih... Bitcoin kvari. Gold. Da, da, to je kasnije bilo, to je isto 17, 18, znači svi su želeli na toj slavi Bitcoina da se proslave ti kao glupi koini, i onda Ethereum je ipak bio nešto drugo, nešto drugačije. Krenuo si sa koliko karti da rudariš? Pa evo, u tom trenutku su bile AMD-ove neke RX 370. Ja se sećam, one su tada koštale 17.000 dinara. I ti si sa 7 tih kartica mogao u tom trenutku da praviš otprilike jedan Ethereum dnevno.
što je, ako mi gledamo današnje cene ili cene... To je bilo 1700 evra dnevno. Da, u tom trenutku. Zarad. Sa samo 7 kartica koje koštaju manje od 150 evra u tom trenutku, što je lagana, veoma lagana investicija, mada tad je ETH bio ipak 7-8 dolara, pa je to na mesečnom nivou bilo 200-300, a ne toliko. Ali opet, u tom trenutku, kada bi inflacija bila mnogo manja i sve drastično jeftinije, to je bonus od 200 do 300 dolara mesečno je bio ogroman. To je bila plata cela. Tako da je to u tom trenutku bilo jako, jako zanimljivo. Ja sam opet imao s jedne strane tu sreću da uđem pre skoka, gde sam mogao na miru da istražujem, gde mi se nije nudilo razne gluposti, nego sam imao vremena da se fokusiram na te bitne stvari. Pogotovo i sada je, tako da kažemo, taj bear market, gde je sve onako nisko, gde je sve tiho, gde malo ljudi zanima sve, a to je u stvari najbolji trenutak da istražujete, da se edukujete i tako dalje, da neće ono svugde da vam iskače neko da vam proda neku glupost, nego da vi se edukujete onako kako treba. Prvo prođete osnove, pa onda kako da napravim pare. Znači, prvo neke osnove, pa onda pare. Bear market, za gledalci koji ne prate, to je kad su cene izuzetno niske. Da, kad nema interesovanja. I tada je najbolje, valjda, koliko sam ja razumeo, tada je najbolje rudarenje, zato što tada najveći broj ljudi odustaje od toga. I tada praktično neku valutu koja posle vredi par hiljada evra jedan novčić, tada mogu po 10, 20, 30, 50 novčića dnevno toga da napravi. To je bilo do sada, dok je moglo da se rudari Ethereum. Situacija je sada dosta drugačija, pošto Ethereum više ne može da se rudari. Jednostavno, nemate šta da rudarite, a da je, da kažemo, malo ozbiljnije. Ne pričamo o Bitcoinu koji je naravno uvek najpametnije, međutim treba vam ipak neka infrastruktura, treba vam malo jeftinija struja, treba nabaviti te mašine koje su dosta skuplje, ne možete kući jer bučno je, greje i tako dalje, tako da je to malo teže. Ovo ako gledamo kao mi obični koji možemo to da kupimo možda neku karticu, realno toga nažalost više nema i ne verujem da će se to menjati. Pre svega zbog više faktora, prvo Ethereum je to ugasio i sad jednostavno nema... Da li je to trajno? Da, apsolutno. Fore što je kod Ethereuma, to je bio plan od samog početka. Znači ja kada sam ušao 2016. ja sam računao da li ću ja imati dovoljno vremena do jeseni 2016. dok oni ne pređu na taj proof of stake model. Znači, tada je bilo... Oni su stalno odugovlačili. A oni su stalno, pa zato što... Jednostavno to je software, pre svega. I... Vi ne znate, pošto je to sve, kao možda gledate na foru nekih start-upa, to je nešto novo, inovacije. Vi radite i ono, usput se dešavaju stvari. Vi niste znali da će se razviti taj ceo DeFi ekosistem, da ono, bukvalno imate banke koje su na blockchainu i koje rade bez posrednika. Što je nezamislivo. Znači, mora zovete banku, ovo, ono, to sve radi bez posrednika 24 sata. I te neke stvari su se dešavale, onda je bilo teže raditi taj upgrade, jer imate ogroman broj korisnika, sad imate aplikacije koje su vezane za vaš blockchain, a vi treba da uradite toliko veliku promenu, a da ne oštetite nikog. A imate milione korisnika. A ne sme da stane. Nije kao Facebook ili ne znam ja, neko isto ima ono, milione, milijarde, ali oni mogu da kažu, ne, narednih 30 minuta radimo maintenance, malo održavanje mreže, ovo, ono, neke unapređenja, pa posle toga će raditi. Ovde ne sme da stane jer je to blockchain. Tako da je bilo jako teško i zato se to konstantno odlagalo. Kako ti izgleda to da je kripto postao na neki način konkurencija bankama? U smislu odobravanja sredstava? To je bila ideja. U smislu da su sada banke sve više zatvaraju, možemo i ovde da vidimo u Beogradu, sve više zatvaraju svoje ekspoziture, sve više prelaze i one na, da kažem, samo ostaju ti bankomati i to je elektronsko bankarstvo. U suštini ideja Bitcoina je nastala nakon svetske ekonomske krize 2008. kada ljudi odjednom nisu mogli da podignu svoj novac, kada su bankari posle toga spašeni, iako su napravili celu krizu bez posledica, pa nije kao nešto otišlo u zatvor, ali suštinski ništa se nije promenilo, jer je ta ekonomija i dalje aktuelna. Zato i sada imamo pucanje banaka, jer suštinski je sve isto. I Bitcoin je tu kao glavni, kao tata svih kriptovaluta, nastao kao rešenje da vi možete da budete svoja banka.
Znači, vi imate Bitcoin u svom novčaniku i ne može niko da vam uzme, ne može niko da vam zabrani da pošaljete nekom koliko god hoćete, u kom god trenutku hoćete. I ne može niko da prevari transakciju. Vas neko može ovako da prevari lično, ono, kao je pošalji mi pa ću ja tebi da pošaljem duplo i te neke konstantno prevare što su aktuelne, ali tehnički na blockchainu nema laži, nema prevare. I zato je konkurencija bankama jer ne treba vam onda banka. I sad, nadogradnja, da kažemo, na neki način tog sistema je Ethereum sa tim DeFi sistemom, gde možete da vršite pozajmice, da kažemo, kao kredite i sve ostalo, ponovo, bez banaka, opet, to je mnogo rizičnije, jer je sve, ja i pogotovo taj Ethereum deo, DeFi, ostalo, to je veoma eksperimentalno i dalje. Znači, mi dalje testiramo šta tu može, šta ne može, dešavaju se hakerski napadi, pošto opet to nije direktno napad na blockchain, nego je na neki sistem koji su oni nadogradili. Znači, što je kod kompleksni, što je sistem kompleksni, imaš više mesta koje možeš da napadneš. E sad, Bitcoin je tu najsigurniji, jer je kao digitalno zlato i tu nema puno razmišljanja. A i države su ga prihvatile, što možemo vidjeti u zadnjih nekoliko godina. Više je problem u ovim drugim valutama, ali Bitcoin i Amerikanci su totalno regulisan manje više svugde. Koje su još države, osim Sjedinjenih Američkih Država, prihvatile Bitcoin? Mislim da je bio Mali, da li beše Nigerija, sve zemlje. Imate El Salvador, da je prihvaćen kao valuta i kao sredstvo plaćanja, kao zvanična valuta, kao što kao je naš dinar, da, apsolutno sve može. I to je ovako bilo dosta kontraverzno u tom trenutku. Odmah se naravno napada lider koji je to uradio, da je on ovakav, da je onakav, korumpiran i tako dalje. Mislim, to uvek klasik, uvek to ide tako kad neko kao nešto pokuša da menja, ne kažem da je on zlatan, ali u suštini prihvatanje Bitcoina kao valute nije baš identično kao prihvatanje Bitcoina generalno, zato što kod nas je Bitcoin recimo regulisan, što je jako dobro, ja pozdravljam tu regulativu koja se desila kod nas, jer je, on je kod nas prepoznat kao digitalna imovina. I vi sve to možete da imate i to je sve full legalno, firme mogu da posluju sa kriptovalutama, postoji porez koji je, da kažemo, 15% na profit, nije toliko strašan, ima mnogo loših rešenja. Naprimjer, ako 10 godina čuvate, posto ga nema nikakvog poreza. Znači, zakon kod nas, iako ono, ako volimo puno da kritikujemo sve kod nas, nije toliko loš vezan za ovo, pogotovo što je i došao, da kažemo, na vreme. Ovo je pre 2-3 godine zaživelo. Tako da, suštinski nije toliko loše. Ako gledamo druge zemlje, vrlo slično isto od regulisan Bitcoin, uglavnom je kao digitalna imovina, ne kao valuta, da ne bi bio konkurencija valutama. Da, dinaru i evrima. Tako da, da. Ali uglavnom, ni ovo generalno nije loša regulativa, jer se sama funkcija Bitcoina malo evoluirala. Ona prva ideja bila, to i piše u onom white paperu, da kažemo, ustavu Bitcoina, ja to tako zovem. Dakle, tamo je pisalo peer-to-peer cash, znači, od mene do tebe cash, bez posrednika, znači ja šaljem tebi, nema ništa između. I ta ideja se malo promenila baš zbog svih ovih geopolitičkih promjena, inflacije najviše, gde je sada više Bitcoin kao store of value, odnosno kao zlato, znači da čuva vrednost. Iako čuva vrednost, daleko bolje je od zlata sveukupno. Mada i Bitcoin menja vrednost u toku godine nekoliko puta. Da, ali evo daću ti vrlo jedan jednostavan podatak u odnosu Bitcoina i zlata i čuvanja vrednosti. Dakle, ako gledamo zlato kao tako, da ne računamo sve ono što ne može da poneste zlato u džep, znači gde će polugu staviš u džep, ne može to. Ne, Bitcoin možda imaš, možda na Mars da ga nosiš, znači nebitno je. Da ne pričamo o svim tim aspektima gde koliko je zlato teže za korišćenje, slanje i sve ostalo. Ako pričamo samo o ceni i uzmemo pre COVID-a, znači, jer je to najbolji trenutak da uzmemo, jer je posle krenulo ovo nenormalno štampanje novca, inflacija itd. Znači, da uzmemo negde 1. januar, gde je zlato bilo nekih 1500 dolara, a 2023. oko 1000, u stvari sada, oko 1930, tako nešto. Znači, neki raz 27-28%. Ako gledamo Bitcoin, on je tada bio 9,5 hiljada, sad je negde 25,
Znači, rast je 160%. To su performanse, to nije moje mišljenje, ja ne prodajem nikome Bitcoin. Znači, to su podaci koje izguglate, to je to. Sa druge strane, glavni argument za zlato je da čuva vrednost, spasit ćete se inflacije. Inflacije, po zvaničnim podacima, pričali smo koliko nisu precizni, znači, otprilike negde 70% od tada do sada. A zlato vas je spasilo 27, a Bitcoin vam je još i zaradio preko toga. O tome se radi. Sada, to što se u medijima Bitcoin gura i kripto pokušava da se svrsta u to neko blato brze zarade, to je, eto, sad ti kao ćeš da kupiš, pa ćeš da postaneš bogat, nemam pojma, situacija nije baš takva i ljudi koji su ušli u Bitcoin i ostali strpljivi znaju kakva je situacija i znaju kad prođu barem jednom ceo ovaj ciklus, kada skoči, pada, padne, pa opet skoči, da je ta situacija dosta drugačija i da su to ipak dosta neke malo ozbiljnije stvari, a ne sad ja ću da uđem, sutra sam bogat i te neke fore. Kaži mi, da li imaš više informacije, da li je tačno se najviše rudara da ima u Kazahstanu, da su Kina, kad je tamo zabranjeno rudaranje zbog ekologije, da su oni prešli uglavnom u Kazahstan i da je tamo ono raj na zemlji zbog cene energenata? Dosta je prešlo u Kazahstan, ali polako Sjedinjene Države tu postaju lider. Videle su, a pogotovo što ogromna je zemlja, stvarno imaju puno mesta gde mogu da koriste obnovljive izvore energije i idealan jednostavno prostor za rudarenje Bitcoina. Plus što je opet tamo sve prilično dobro regulisano, kažem, oko Bitcoina i svega. Zato je bolje u Kazahstanu kad znaš nekog pa ne moraš, ne znam, platiš struju, porez i tako dalje, pošto opet to tamo tako malo ide. Ali, kao što je išlo u Kini, isto tako je išlo u Kini, Kinezi su krali struju masovno. Imali svoje elektrane i tako dalje, i onda je država rekla, pa neće više moći, i da kažemo, izbacila te. Sad, da li Kinezi... Mislim da je Tokajev poprilično doveo u red. Koliko je moguće Kazahstan? Da, zato se smanjuje tamo polako, jer to je bila fora. Hajde da vidimo gde možemo da iskoristimo ovo sve više. Kazahstan je bio geografski najbliži, sa finim resursima, jeftinom energijom, hajde da probamo. I onda opet, dok ste ispod radara, to prolazi, ali kad već onako to ide iznad radara, onda već država kaže, pa neće moći više. Dok nama i jednostavno... Gde je sve zabranjeno rudarenje? Pa, da kažemo da je Kina tu negde možda najstriktnija i neke države možda po Africi, ali suštinski Afrika nije baš toliko veliki igrač. A u domenu rudarenja te neke, da kažemo, zemlje gde je zabranjeno, nisu toliko bitni. To, generalno, kripto zabranjuju tamo gde je inflacija najveća, zato što je to jedini spas. Jer ne možda se spasite. Zašto? Zato što odmah centralna banka vam kaže, mislim, sad je tako u Rusiji, vi imate jedan kurs u banci, a jedan na ulici. Znači, i to je, realnost je tako, mislim, i kod nas je to često bilo. Zato što, na primjer, banka vam daje ograničenje koliko možete da menjate. Znači, u Rusiji je bilo da možete da primate deo možda plate u dolarima jedno vreme, a ostatak mora u rubljama. I onda vas ograničavaju tako da morate da imate domaću valutu. Ali ako čuvate domaću valutu, ne ide vam dobro baš. I onda u tim zemljama alternativa, prava, savršena alternativa su kriptovalute, a vama se to naravno ne omogućava da bi se kontrolisalo, da bi centralna banka generalno mogla sve da drži. Kad si pomenuo Rusiju, bio sam dva puta ove godine tamo i jednu stvar koju sam primetio, čuo sam to, pad rublje, sve ove vesti, pratim šta se događa, ali sam primetio jednu drugu stvar, to su cene u prodavnicama, gde je sve 3-3,5 puta jeftinije. Znači, od cene goriva do cene cigareta, koje su tamo negde oko 100 dinara, paklica kod nas je oko 400, ta ista. Cene goriva tamo je nešto, ja mislim, oko 70 dinara, delitar. Otprilike je sve 3 do 3,5 puta jeftinije. Onda kad kažem on kao tamo penzija 300 evra, pa da, to je kao kod nas 900. Govorim u odnosu na cene. To stoji, jer oni imaju državu koja ima resurse koji su nacionalni. Da, a mi smo naše nacionalne prodali. Svima smo dali po nešto, malo da smo tu i tamo, malo zapad, malo istok, a onda na kraju dana nemamo ništa. I onda od svih njih mi zavisimo. Tako da Rusija može to. Da li nema taj suverenitet, u stvari najveći problem? Zašto nemamo pare? Apsolutno. Ali mi, to je opet problem što nismo izabrali nikad stranu. Jer da smo izabrali stranu,
ne bi se ovoliko uslovljavalo. Jer mi smo nismo klonili Rusima. A mi ništa od toga nismo dobili. Rusija sigurno ne glasa u Savetu bezbednosti za nas, zato što smo im dali neki NIS. To možda su izvukli ovi donje, niži, da kažemo, neki činovnici nešto. Ali realno je da sigurno oni imaju svoj interes zašto glasaju, da. Koji se, eto, poklapa... Mi da nismo poklonili, isto bi tako glasio. Isto bi bilo, ali to je poenta. Što smo dali onda? Znači, tu je neka ozbiljna korupcija bila. Stvari, najveći je problem što je ta firma radila u minusu. Ne znam kako smo to uspeli. Mi smo neverovatni. Pa namerno je radila, tako se i EPS sada sruši, pa će da se proda. Mislim, isto nekom ćemo dati to. To je klasika. A posle kad izgubiš to, kad se dešava, kako ćeš da zaštitiš svoje građane, ako nemaš čim, jer ništa nije tvoje. Posle moraš da se zadužiš opet kod njih po kamatama koji ti oni kažu. I to je jedna veoma opasna igra kad izgubiš resurse koje imaš, onda si totalno na milost i nemilost. Kako ti izgleda to zaduživanje? Sad u julu je najavljeno 12 milijardi evra novog zaduživanja, da bi od tog ekspića, kako se zove taj, neka kopija ekspa, jeftinija, da bi eventualno zaradili milijardu evra. To je javno... Da, ima stalno tih priča, mislim... Zaduživanje mora da se nastavi, jer novac je dug i to je spirala koja ne može da stane. Drugo... Pa zašto ne moglo stane? Ne napravimo EXPO, ne napravimo nacionalni stadion u Surčinu i slične budalaštine i... Pa kako to? Kako da ne napravimo nacionalni stadion? To je... Svi su dobri. I ponesemo parizer sa sobom u takvu. Svi su dobri, znači nema šta. Te nacionalne priče, takve jeftine prolaze ovde. To je dokazano 100 puta do sada. Šta će nama nacionalni stadion? Što ne obnovimo stadione koje imamo? Znači, za mnogo manje para. Pa niko ne dolazi ni nove. Pa ne dolazi. Mislim, ono kao, nije loš bio toliko fudbal. Ono, imali smo par Liga šampiona, nije baš da ne kritikujemo sve. Opet, bilo je toga. Ali, bez obzira na to, da li je to prioritet? Nije. Ali ako gledamo ko tu treba za koga da glasa, ko će tu da radi, gradi, to je jednostavna je priča. Hleba, parizera i igara. To prolazi. Nema tu šta. Ne možemo vidjeti, možda filozofiramo to sutra, ali to prolazi i to će uvek da prođe. Da li se nerviraš kad vidiš na YouTube-u, pošto stvarno, evo, ponavljam, možda sam i dosadan gledalcima, ali stvarno vredi zapratiti kanal, mnogo toga pametnog može da se čuje. Da li se nerviraš kad vidiš da... Ti sad imaš, ne znam, sa 20, 30, 50 hiljada pregleda po videoklipu i onda vidiš neka ono kafanska pevačica izbacila pesmu i onda ona ima 2 miliona pregleda, onu pesmu ono ne liči ni na šta, i još onda na sve to kad čuješ, ona zaradila na osnovu te pesme koliko ti ne možeš da zaradiš za 2, 3, 5 godina od tvojih donacija. Znači, više su njoj ono zalepili na čelo, ne kaže nešto drugo, nego što su donirali za nešto pametno. Da li te pogodi ono kao čovjek? Pa, iskreno ne. Ja ovo radim stvarno dosta dugo, ja od 2013. snimam. Ne iznervirate? Uopšte ne. Pazi, znači, prvo, ja ne mogu da se poredim s tim, opet je moj sadržaj za nekog ko želi da zna malo više. Tako da, i taj sadržaj... Suzio si publiku to. Tako je, i moja publika, mislim, ja nemam ni donacije, mislim, slobodno je, tu nema para, ja to ni spominjem, ni ništa. Ja zaradim od sponzora, od pregleda i tako dalje. Tako da, to što, da kažem, glup sadržaj pravi najveće preglede, to je uvek bilo i bit će. To neće nikada se promeni, jer većina, to je to. Mislim, budimo realni, nema milijardu Einsteina, nego je bio taj jedan. Znači, jednostavno, to je opet i zabavan sadržaj koji ljudi mogu malo da gledaju, da se opuste posle posla, posle ovoga, posle onoga. Da li je to meni glupo ili nije, ali ja mislim da je moje bolje suštinski nebitno. To je jednostavno tako, ništa... Da li te iznervira ta činjenica da ljudi će pre da daju tako neku pevačici nego što će daju za nešto gde mogu nešto da saznaju? Tipa da knjige koštaju 100-200 dinara, da ono... Bakšiš, ono, u restoranu je veći. To je činjenično stanje. Znači, ne može to nikako da se promeni kada je najbitnija stvar i najbitnija valuta, pored, naravno, dolara i svega ostalog, klik. I sad je totalno nebitno, sve je nebitno. Znači, naslov mora da bude što gori svugde, sve gore. Tako da sam ja ponosan na ljude koji, eto,
pored svega toga uspeli da kažu neću ovo, daj da gledam nešto drugo. I to je to je jedino što možemo da uradimo. Nema tu takmičenja, nema tu ničega. Svratimo na temu kripta. Kako vidiš ove kriptomenjačnice? Bilo je svašta, bilo je problema, bilo je suđenja, svega i svačega. Evo sad najnovije, turski državljanin je osuđen na nekih 11.000. Tamo je ukinuta smrtna kazna, ali sada imaju po nekoliko hiljada godina robije. Da. Ma, svi da je jedan od komentara. On je osuđen valjda na 11.500 godina robije. Ali, vidio sam jedan komentara, pretpostavljam da je šala u pitanju, kao zbog dobrog vladanja mogu da smanje na 5000 godina. To sam ja. Mislim, baš na tvom... Da, mislim, jeste. A, ljudi moraju da odvoje, recimo, Bitcoin, kripto i ove centralizovane servise. To nije jednako jedno s drugim. Znači, menjačnica je biznis koji je otvorio neki čovek. I sada ti... Ako ostaviš pare na toj menjačnici, ti veruješ da će on da bude iskren. A kripto je napravljen da ne moraš nikome da veruješ, nego da si sam svoj na svome. I ako ti izgubiš svoj wallet, ti si kriv, nije ti niko drugi izgubio. Tako da to što se dešava s menjačnicama je jednostavno jedno prirodno stanje. Prvo, ja ne mogu da shvatim da su ljudi toliko pohlepni da je njima, znači menjačnica je siguran biznis, menjačnica je bolji biznis od kladionica. Zato što si ti tu na svakom trejdu u plusu, na svakom. Znači ti ne isplaćuješ nešto iz svog budžeta, nego ljudi trejduju međusobno, a ti jednom i drugom uzimaš fee. Znači ti si uvek dobar. I da su oni toliko neverovatno pohlepni da i pored sigurne zarade, opet moraju da kradu, da mute, da mešaju. Znači, najveći problem je kad imaš menjačnicu i uzmeš sredstva korisnika i to miksaš. Pa tamo možda staviš nešto na neku pozajmicu. Ti staviš sredstva korisnika, pa uzmeš tamo pozajmicu i onda ako tržište ostane stabilno, vratit ćeš ti tu pozajmicu i mnogo si dobar tek onda. Ali ako se nešto desi, ti pucaš. I to se dešava stalno. To je jedan od problema koji je, na primjer, imao FTX. Čije SBF, Sam Bankman-Fried, koji je donirao pre svega demokratama, naravno i republikancima, nije on lud samo jednima, to mora malo da se izbalansi, ali malo više ovima, pošto ovi imaju malo više moći trenutno, i onda nikoga nije dirao, mediji su ga gurali da je genije, da je ovo, da je ono, i kad je pukao samo, nije kriv on, nisu krivi, znači oni su njemu dali licencu. Znači, on se reklamirao kao sigurna menjačnica. On nije mogao da se reklamira kao sigurna, da mu neko nije dozvolio da se tamo, mislim, to je Amerika, ipak je regulisano, opet, donekle. Tako da, ljudi su opet izgubili novac, ne zbog kripta, nego zato što su stavili novac u menjačnicu, gde su opet verovali nekom čoveku. Što je isto kao sada da veruješ nekoj banci. Opet sad, malo su banke kompleksnije, ali vrlo slično može da ti se desi. Podešavalo se do fina jezda. Da, da, ali dobro sad kad imamo osiguranje depozita, ovo, ono. I to je vrlo upitno, znaš, meni treba, sutra će, imam kredit za stan, sutra hoće da me izbace, pukne recimo banka, gde mi je novac, i ja sutra čekam državu da mi kao, evo sad će oni, odo ja na ulicu pre nego što oni meni, znači to je veoma ozbiljan problem. Zato ja uvek ljudima na kanalu pričam super, koristiš ti menjačnicu, menjaš, trguješ super, sve lepo, ali barem jednom ili dva put mesečno, to je bar neka moja rutina, povučeš sebi u svoj džep. Stavim novčanik, da. Što bi ja držao novčanik tamo kod nekog nepoznatog čoveka koji ima neke svoje interese, koji nisu uvek, nisu dobri za mene uvek, nego su pre svega za njega. Tako da tu nema poverenja, drugo, tu su neke ozbiljne geopolitičke igre u pitanju, gde sada Amerikanci, pošto ulaze ozbiljno u kripto, video si ovo sigurno za BlackRock i tako dalje. Znači, Amerikancima je cilj da gde god da su da kontrolišu, što je normalno ako ste neka imperija. Šta ćete drugo nego da kontrolišete? E sada, pošto ovi kripto igrači nisu njihovi, mnogi su građani Kine i tako dalje, pa onda tu nema poverenja, što bi ti Kinez dilovao sa građanima moje zemlje? Kad ti ja ne verujem, a i plus u ovoj situaciji trenutno, e pa ne može. I onda idu tu naravno spletke i svašta, tužbe i tako dalje. I onda je sad je zato još opasnije biti na tim menjačnicama, jer je u interesu tih velikih da pobije ove klasične te kripto igrače, pogotovo te centralizovane,
i onda samo da ubace svoje. FTX je bio deo toga. Plan je bio da FTX bude ta menjačnica koja će konkretno zameniti to Binance i bit će glavna i svi će trgovati tu i svi su onda dobri. I sad treba izbaciti te tradicionalne igrače i staviti svoje. I mi smo sad u tom nekom međuperiodu. Kako stoje ona menjačnica Poloniex? Kako su oni to? Da, to je neka možda prva menjačnica koju sam ja koristio još tamo 2016. Bili su stvarno super, međutim to je bila menjačnica koja je opet stvarno bila dobra, jer evo i dalje su tu, i dalje rade, preživjeli su sva moguća čuda u kriptu, a međutim nju je preuzeo Justin Sun, koji nije baš ono da kažemo najčistiji u svoj nekoj biografiji, tako da ne bih imao tu previše poverenja. Baš zato što isto je on malo, pogotovo što je vezan i za Tron, i za Tether, i za te neke stvari koje nisu ni super regulisane, gde mi sad pričamo, evo sad može da izađe vez da neko nekog od njih tužio. Šta ćeš ti ako on zatvori menjačnicu jer mu trebaju pare da pokrije sebe? Znači, menjačnice nisu pouzdane. Ne, sve u svoj, znači, ceo sistem je napravljen da ne moramo da se oslanjamo na nikog. I to je to. Šta se dešavalo sa kriptovalutom Celsius? Kako tebi izgleda cela ta afera? Ona je danas zataškana, velike su pare bile u igri. Pa, završit ćeš se možda čak i relativno okej na kraju dana. Po nekim procenama, možda nekih 60% do 70%, opet zavisi, vidjet ćemo, će biti čak i vraćeno ljudima. Što, ako je u kriptu, super je. Jer ono, ti si dobio 60%, ono, šta da radimo, greška, dešava se. Svakako, prva lekcija je ne ulaži više, nego što si spremno da izgubiš. Ti ako uložiš više, ti si odmah napravio grešku i onda sve mnogo više boli kasnije. Dakle, problem je što je to krenulo, možda je delovalo da je sve legitimno, međutim, kako je vreme prolazilo, sve više glasova je dolazilo da se tamo dešavaju opet te neke stvari, da se koriste sredstva korisnika na razne načine, što apsolutno nikako ne sme da bude slučaj. Znači, po svim mogućim tim nekim licencama i svim pravilima, ne smeš da koristiš sredstva korisnika ni na koji način. Znači, smeš samo da ih staviš da budu sigurna i to je to. I Celsius je naravno tu manipulisao i eto, puklo je, jednostavno je puklo. Plus se zadužio. Tu je najveći problem ponovo tih platformi, zato što su opet nenormalno pohlepni, tako da uvek se pazite svih centralizovanih servisa. Dakle, oni su napravili svoj token, znači oni nisu morali da prave svoj token za većinu stvari koje su kao navodno radili. Ali oni su, znači ti si odštampao svoj token, njega si dao u zalog, znači odštampaš ne vredi ništa, jer ga ti sam štampaš, kako možda ne, sad ću ja da odštampam nešto, pa kao nešto vredi. Pa ga ti daš u zalog i onda na osnovu, recimo, založio si milijardu i onda na osnovu tog zaloga u tvom tokenu ti podigneš tamo 100, 200, 500 miliona pravih dolara. I eto, ti si super. E sad, ako krene da pada cena tvog tokena, ti više, tvoji zalogi, jel te se smanjuju, u jednom trenutku dolazi do likvidacije, gde se sav ostatak tokena prodaje automatski da se pokrije, jel te, minus. I onda tu nastaju velike rupe i token totalno propada. A to ne sme da se radi, ne smeš da štampaš token i onda njega da založiš da bi se dalje pozajmljivo. To ne postoji mogućnost da to bude dobro. E sad, mi smo zemlja poznata, nažalost, po aferama, sve ovo negativno što se tiče kripta vezano je poprilično za Srbiju. Celsius je jedna od tih, pošto su ljudi iz Srbije imali call centre, zvali po svetu, ovde je i napravljena ta kriptovaluta. Da, bilo je puno i ljudi koji rade tu developera, koji nisu ni znali, mislim, ono, njemu kažeš napravi mi, ne znam, sliku ili napravi mi da ovaj sajt ovde ovako radi, tako da je on, ne zna. Ali opet, jeftinija radna je snaga, a veoma sposobni programeri. To je jedna od afera. Druga je bila sa ovim glumcem Stevenom Seagalom, koji je na kraju priznao i to samo što nije mogao da veruje da je kod nas, on je upoznao predsednika i on sad računa predsednik države, to je siguran neki posao, ne zna gde je došao i ne znam, verovatno čovjek da nije ni imao informacija, da se ne bi tako sa im brukao tako po stare dane zbog. Ti poznati nisu cvećke, nebitna je država. Znači, imate toliko primjera kada je bila ona NFT manija gde su svi to reklamirali kao nenormalni.
pa te Justin Bieber kupio, pa te ovaj, pa te Kardashian, nemam pojma, svi su mogući bili. Sve te zvezde su, da kažem, jeftine. U kom smislu? Ne u smislu da će naplatiti malo pa su jeftini, nego moralno. Znači, bilo šta će uraditi za novac. U tom smislu jeftini. Tako da, to što je Steven Seagal, potpuno je nebitno. Ajde, što je bio kod nas, eto, ono, naši vole poznate, pa ne znam koliko je tu ima, da kažemo, neke realne afere, koliko je to tako izdešavalo se. Čudno je za Doc Vona koji je imao Teru. Doc Von, Tera je, i Luna, on da. Je od 200 zemalja na svetu odabrao da pobegne baš u Srbiju, pa je uhapšen u Crnoj Gori. Čuje da je dobro, i ja bi ovde došao. Tako da, tu iskreno nisam ispratio... Da li postajemo Bela Nigerija, tako nešto u tom svetu? Pa, naš, ako gledam, sad opet ja pratim razne YouTubere, ja pratim i zapad, i istok, i sve redom, čisto da bi eto kao imao neku sliku da se, da mogu da realno sagledam za mene. Sve češće vidim kako ljudi hvale Srbiju, opet ne znaju možda politički kako je nama, njemu kao strancu je super. I bilo koliko ne zavisi možda od državne plate, generalno nije toliko loše. Ima pute, sve ima infrastruktura je tu, sve ima što treba, jel te? Da, provod, lokali 24 sata, prodavnice, sve. Ima svega, jel te? Dakle, ali je fore što ti sad, da kažemo, više alt-right youtuberi koji su dosta hvale Srbiju u tom smislu, nema toliko te, da kažemo, neke kao woke agende, ovoga, onoga... Pasoš nam je dosta jak. Treba biti realno, naš pasoš jeste prilično dobar. Mi imamo pristup nekim zemljama koje mnoge, na primjer, zapadne nemaju. Opet, nemamo možda pristup direktan Americi, ali nije toliko teško dobiti ni američku turističku vizu ako radiš nešto, ako imaš, da kažemo, neku, eto, malo iznad proseka platu, jer vi kad čujete te neke razgovore, recimo, turističkoj vizi za Ameriku, vi čujete uvek one negativne, jer ti su ljudi glasni, oni su ljuti, a šta mi rade i tako dalje, ali suštinski 80-90% ljudi dobije tu vizu. Ja kada sam išao sada, januaru sam bio, znači, bilo je, mislim, 10-15 ljudi ispred mene, svi su dobili. Apsolutno svi. Tako da, nije to baš tako. Tako da, naš generalno pasoš je prilično dobar. I zato nas tu hvale, pogotovo ovi što... su kao otišli, pogotovo ti neki građani Amerike koji ne žele tamo mnogo veliki porezi, pa odu, uzmu neke ove, pasoš ovih nekih ostrova i onda se odreknu američkog da ih Amerika više ne juri za porez i onda koji je negde još dobar pasoš, a da je jak za putovanja i onda je srpski tu prilično dobar. Osim ako nije na moje ime. Da, pa dobro. Ne znam da li ste ispratili, imao sam 77 zadržavanja i oko 180 3 sata pretresa na graničnim prelazima za 3 godine. Uf, ti si... Tako da sam tu baš, znaš, sad kad ovo, kad kažeš ono, znaš, ali slažem se, ovo sve ostalo je super, ako ne pričaš ništa protiv ono, dotičnog, to je to, dobar je pasoš, ako pričaš... Pa kako se kome? Tako sam imao 2 ili 3 puta onaj tehnički pregled auta na granici. Aha. Ono, podizanje, baš probleme. Malo na listi nekoj stavite. Ma da, na najcrnjim mogućim listama. Kako misliš da će završiti ovo sa Doc Vonom? Dole u Crnoj Gori je sada, valjda, u zatvoru. Pa, u suštini, to je gotovo. Oko 40 milijardi evra je... Nema, mislim, to je to, on je završio svoju priču. Ljudi koji su izgubili novac, izgubili su. Suštinski, šteta je što je to propalo. Zašto, mislim, to je odmah u startu bilo onako da li hoće, da li neće. Ne znamo u startu da li je bilo napravljeno da bude prevara, jer kad sagledate neke stvari, radile su okej. Okay. Najveći problem je kada je pukla ta stabilna valuta UST, znači tu je krenulo sve da puca, dok on je tu ispao izuzetno glup, jer je rekao sa koliko novca može da brani svoju valutu, i onda su ovi koji imaju više od toga rekli, sad će da ga razbijemo, otvorit ćemo ovamo short pozicije i pucat ćemo ga niže, a mi ćemo da zarađujemo. Možete da se kladite i tržite da ide na gore, i kad imate moć, možete da uništite nekog totalno. A on je javno rekao, ovo vam treba da mi uništite projekat. Šteta je zašto? Zato što su imali, da kažemo, stabilni coin, odnosno stabilnu valutu, koja nije vezana za rezerve dolara. Sad, zašto su prvo stabilni coin, isto to je sad neka jako isto bitna tema,
U stvari najbitnije, to je coin, kao koliko sam ja to razumeo, uvek jednak dolar. To je coin koji uvek vredi 1 dolar, da. Gore dole u nekom promilu ide. Da, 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 jako, jako sitno. E sad, jako sitno. Postoji problem, jer vi možete da imate, to se sada skoro desilo, na primjer USDC, to je američka firma, novac u američkim bankama. I on je 1:1. I on je kao najsigurniji zato što znate da ima novac u bankama. Ali pukne banka. I onda se desilo da je malo izgubio na vrednosti, otišao ispod 90 centi, što je onako bilo dosta, dosta nezgodno, jer sad već tu hvata vas panika. Ono, jedno je kad Bitcoin ide gore-dole, on je napravljen da ide gore-dole, ali ovo treba da bude dolar. I sada već onako gubite tlo pod nogama, šta da radite. I kada su rešili, da kažemo, te banke su spašene levo-desno, u suštini vratio se na 1 dolar. I sad imate tu jednu veliku dilemu, da li pravite stablecoin u dolarima sa rezervama, jel te? Onda morate da radite, morate da imate američki u suštini projekat. Jer ako radite van Amerike, ej, ko tebi daje pravo, nemo što baš lako da prođe. A ovo je bilo algoritmički stablecoin koji nije vezan za to. I onda je možda mogao da bude slobodan tih nekih bankarskih uticaja. I to je, da kažem, po meni sveti gral da ti možda napraviš stablecoin, a da ne mora da bude vezan za banku. I ovo nije prošlo iz milion razloga, i mislim da će biti nemoguće tako nešto napraviti. A USDT? USDT je po meni jedna najfascinantnija stvar u kriptu, jer on preživljava sve. Prvo, nemaju rezerve. Znači, nemaju, jer nisu nikada dokazali da imaju. Znači, ja ne mogu ti pričam, jednostavno nisu. Ali USDT je nenormalno dugo tu. USDT je napravio jednostavno milijarde i milijarde. I ja mislim, sad ovo su opet neke moje teorije, ne mora da znači da je tako, ali da su oni jednostavno određene ljude kupili da ih ne diraju za sada. Jer je neverovatno da imate stablecoin koji nema rezerve i funkcioniše. I toliko je veliki. Ali, jedna od zanimljivih stvari je da oni novo kupuju američke obveznice. Što je Amerikancima super. I jedan su od najvećih entiteta sa američkim. Mogu da se mere sa nekim državama. Tako da tu se mnogi interesi preključuju. Ja kažem, znači ima tu nečega zašto njih neko ne dira. Jer je nemoguće. Upravo to govorim iz razloga zato što je Binance imao svoj BUSD koji je izdavao Paxos, a Paxos je američka firma, znači izdavali su dolar, odnosno stablecoin koji je opet čuvan u američkim bankama, 1:1, izdaje ga američka firma i zabranili su da se koristi. A ovo izdaje ko zna ko, ko zna gde i nikom ništa. Tako da je Tether je fascinantan. Šta je sa Chia coinom? To je nešto se rudarilo preko, koliko sam razumeo, hard diskova i to je, hard diskovi su bili jeftini, to su ljudi masovno rudarili, ali to nikada nije dobilo na vrednosti. Pa, Chia je imala problem koji imaju mnoge valute kada se pojave u bull marketu. Znači, hype je veliki, bilo je dosta manipulacija i na menjačnicama koje su prodavale coin pre nego što je izašao. Takođe, bilo je jako malo valute u opticaju i onda kada krene hype, ono to skače nenormalno i to odmah na početku previše skočilo. Ja sam gledao par nekih podcasta gde su ljudi iz Chia bili, gde su oni očekivali cenu u tom trenutku Chia da bude 20 dolara. A ona je išla skoro do 2000 dolara. I to je odmah, jednostavno, poremeti vas totalno. Znači, umesto da počnete od dna, vi počnete od vrha. Ako počnete od vrha, sve na dole je gore. Tako, znači, ne valja. I onda je to bio zaista veliki problem. Projekat kao takav, koliko ja pratim, ne pratim nešto mnogo, više sam fokusiran na ove velike, je aktivan, rade, rudare, ljudi, nije isplativo nešto. Posebno potrebne su godine da vratite i tako dalje. Opet zavisi kada prodate i tako dalje. Ali u suštini najveći problem je jednostavno tajming. A developera ima, radi se, tako da jednostavno aktivno je, ali kažem, cena je trenutno dosta nisko.
A šta je sa onim helijum, kako se zvalo, ono što se preko antenica radilo, to nije trošilo struju, to znam jedno, to je nešto kratko trajalo, jedno mesec, dva, tri, svi su pričali o tome kao helijum, ovo je budućnost. Bilo je zanimljivo, mislim, meni su sve te stvari koje se rudare zanimljive, onako, jer ja volim tehnologiju, meni je to zanimljivo, mi je taj uređaj, kako to radi, šta to ima. I helijum, ko je ušao na vreme, razvalio se od novca, mislim, to stvarno je bilo ekstremno profitno. Ekstremno profitabilno i sad, kad opet se desila ista stvar, znači mnogo ljudi je onda ušlo, a kada imaš recimo fiksnu nagradu, a sve više ljudi se bori za nju, nagrada pojedinačno je naravno manja, i sad svi delimo to malo što je ostalo, normalno da je profit manje, sad dok je visoka cena čak i to je okej, ali kada je krenula cena na dole, kada su oni, ipak su i oni startup. Znači, ljudi dosta pogrešno gledaju u kripto kao nešto, ne znam ni ja šta, to su sve osim Bitcoina, sve, možda i Ethereuma do neke, sve su to neki start-upi. Znači, ljudi pokušavaju 90% start-upa... Dobro, Litecoin dugo postoji. Da, da, ali kažem, generalno svi tih projekata, Litecoin ne radi ništa. Ali ako gledamo coini koji kao rade nešto, prave neki projekat, imaju, da kažemo, centralizovan sistem, developera ovo ono, znači imaju neku tu misiju da nešto ispune, to je sve startup. Vi ne znate da li ćete sa tim projektom imati korisnike na kraju dana. Jer Helium je imao dobru ideju, ta ideja, svi su, evo vidite koliko dobar plan. Ali kada na kraju dana nije bilo korisnika, bilo je samo, ono, čao. I to je problem. Znači, jednostavno, ne treba to gledati kao sve je nešto novo, neka velika revolucija. Sve je start-up i sve je tu rizično. E, sada, Srbi su poznati po tome da su jedan od naroda koji je najbrže ovladao proizvodnjom rakije. Ne znam, znam što je informaciju. Kad se pojavilo, mi smo to jako brzo, ne znam za koliko stotina ovih kazana za rakiju se... Tipo, kroz samo par meseci u Srbiji, od prvo kad se pojavio, do kad se to proširilo. Kako vidiš rudarenje u Srbiji? Da li je to nešto slično? Čak ima zaplena mašina u rodnoj kući Draže Mihajlovića. Znači, to je baš bilo ono gerila. Oni su ubacili mašine u Dražinu kuću. Da, bilo je po školama, pa svašta. Po školama, po zgradama opština, svugde gde je struja bila o trošku građana. Kako ti izgleda sve to? Pa dobro, pazi, mislim, ja nemam nešto ništa tu protiv toga, sve dok se ne krade, da kažemo. Jer, mislim, to je velika i treba iskoristiti situaciju i trenutak. Jer ima mnogo ljudi koji su stvarno zaradili ogromne novce od kripta, a oni su, recimo, totalno anonimni. Znači, žive miran život, ne voze skupe kola, nisu to uradili da bi se, ne znam, pokazali, nego je to stvar slobode. Novac je generalno... Po meni sloboda. Znači, ako imam novca, ne moram da radim nešto na silu, jer mogu da kupim to nešto što mi treba. I ti ljudi su u suštini došli do te neke slobode tim putem, što je stvarno velika stvar. Pogotovo ovde gde nemaš šansu, nemaš te takve šanse koje možda imaš na zapadu, gde ti je veliko tržište koje ima kupovnu moć. Pa ti kad napraviš neki zanimljiv proizvod, ima kome da ga prodaš. A ti ovde ako napraviš proizvod, može neko da ti ga ukrade, pa da ti ga proda tamo, da te zezna. Šta ćeš ti iz Srbije, hoćeš da tužiš nekog? Imaš monopol. Važi, nema ništa od toga. Zato je ovo bila neka šansa da ne može da ti uzmu. Ti rudariš na svoju adresu, znači nema šta. Tako da, dosta ljudi je to stvarno lepo iskoristilo i meni je drago zbog toga, zbog onih koji su pošteno to iskoristili, opet kažem. Ne mogu da ti uzmu. I nije baš tako. Za jednog momka koji je imao problem neki sa menjačnicom i oni su mu komadu isplatili nekoliko stotina hiljada evra, iz poreske uprave bi imao izbor ili da plati porez ili da kupi stan u Beogradu na vodi. I on se opredelio za ovaj stan, što je najcrnije i tu je zaradio, jer u međuvremenu taj stan je skočio, čak ispadne ta poreska uprava koja je došla da ga reketira, u stvari su mu učinili uslugu, jer je on taj stan međuvremenu skočila cena, uspeo je da ga proda i da se reši toga. Znači, nema ništa loša. Pa, nema. Dečko je u plus. Pa, suštinski porez treba da se plati. Sada, ako ćemo da pričamo o tome kako se plaća, ko tu kako koristi taj porez, to je druga priča. Ali sad, da živimo baš kao banditi u potpunosti, ne, to je baš iz krajnosti u krajnost. Opet, mnogo je bolja situacija
kada je tebi jasno pravilo koliko treba da platiš i kad ti znaš koja je potencijalna konsekvenca. Jer najgore je ono što je rađeno svim ovim radnicima na internetu, gde je bilo kao, ne, ništa, ne treba, i onda bam, treba da platite za sve što ste radili zadnjih 5 godina, plus kamate i tako dalje, pa su bili oni protesti. To je najgore. Ovo sad imaš pravilo i onda je sad tvoj lični izbor. Da li ćeš ti da probaš da to izbegneš ili nećeš, tvoja stvar. Drugo, taj porez ima dodatni sistem gde ako hoćeš da ga smanjiš, možeš da ako kupuješ stan je porez 7,5%. Što onda nije loše. Ti ako imaš firmu i plaćaš zaradu, zamisli da moraš samo 7,5% da platiš radniku. To je fenomenalno. Ili sebi za porez. To je stvarno dobro. Tako da, u tom nekom smislu mislim da je dobro što je cela ta situacija jasna. I onda je mnogo lakše, pa ko će nek radi šta hoće, nije moja stvar. Koliko misliš, to niko ne zna tačno, naravno, koliko misliš da ima, pretpostavljam, hiljada ili desetina hiljada ljudi u Srbiji koji se bave rudarenjem i koliko misliš da ima ljudi koji žive od, i zarađuju od trgovine na menjačnicama? Pa, tu je neke procene. Što se tiče broja ljudi koji rudare, to je dosta opalo. Jer vi ste u tom nekom periodu, 2016. 17. 18. vi ste kući mogli da kupite dve kartice, da stavite u svoj računar i da imate 200 evra mesečno. I onda je to bila skroz drugačija priča. Onda je tu bilo desetine i desetine hiljada ljudi koji su mogli na taj način, eto, malo da poprave svoj kućni budžet, da eto, skupe za more ili šta god. A sada kada je situacija daleko drugačija posle gašenja Ethereum mininga, ne možete baš, nema tog baš kućnog mininga toliko i morate dosta ozbiljnije da pristupite tome. Da razmišljate odakle vam struja, možda imate solarne panele, super, onda je već drugačija situacija. Treba nabaviti opremu. To treba da stigne na carinu. Pa onda lutrija, šta će biti na carini, ko će mi se pasti, šta će da se desi. Opet, ako uvezeš jedno od dve mašine, neće nešto sad posebno te muče, ali opet ti da platiš 30% plus sve, mnogo je, jednostavno mnogo je. A već su te mašine svakako skupe. I onda dok ti to otplatiš i sve izračunaš, to je za pojedince dosta teška računica. A što se tiče ovako trgovanja, trejda, tu svako možda radi, to onako rade ljudi. Ja generalno izbegavam to konstantno, to trgovanje, pogotovo to dnevno, nedeljno itd. Više volim da hvatam cikluse. Kad padne nisko, kupuje se stalno pomalo, kad skoči, tu već završimo računice, prodaje itd. U svakom slučaju desetine hiljada ljudi u Srbiji. Da, apsolutno. Mislim, kad pogledam neke preglede na nekim videima, pogotovo ovi koji, gde objašnjavam Bitcoin i tako dalje, ti više edukativni videi, tu neki imaju po stotini hiljada pregleda, što je meni bilo iznenađujuće i bilo sam ovako, da kažem, ponosan na nas, što se ljudi ipak interesuju za jednu malo širu temu. Ja opet tu temu pokušavam malo drugačije da predstavim, više da se edukujemo, da naučimo nešto, da ja nisam guru, nisam, ne znam ni ja šta, neću da vam prodajem, ne znam, kurse i šta hoćete dalje, ništa, znači, prenosimo vesti, pokušavamo da se edukujemo. Ljudi koji prodaju te kurse jako lepo žive, ono, Dubaj, uzme rentakar, Porsche, onda na kontu toga. Bio sam ja u Dubaju, pa nisam ništa se slikao, mislim, ono, kao. Ne, meni šta protiv, nego svako se snalazi kako hoće. Fora je da ljudi skapiraju, pošto je svakome apsolutno drugačija finansijska lična situacija. Neko je u žurbi i ako nekom ponudiš brzu zaradu, taj čovek možda misli da je njemu to spas. I to je dosta problematično, jer sve se to reklamira kao sad ću da te naučim da budeš bogat kao ja. E, to je problem. A ja to ne volim. Ja želim da svako nauči da misli svojom glavom, pa posle ako je sposoban, napravit će nešto, ako nije, neće. Ali ja nisam tu da drugima pravim pare. Ako možemo da naučimo nešto zajedno, super, i to je to. Mislim, moj klip, ja snimam kući i dalje, mogu bi da snimam u nekom studiju, ali šta imate da glumim sad nešto, nemam pojma, nije bitno. Znači, primarno edukacija, jer pogotovo kad gledamo taj neki finansijski svet, edukacije nema. Znači, mi u školi ništa ne učimo.
Znači, ti si završio srednju i ti si tupson. Znači, ti ne znaš ništa. Znači, tebe uči... Da, mi nemamo marketing, ekonomija, menadžment. Ništa, pa barem da ne znam u četvrtoj godini, recimo, da li kroz, ne znam, građansko ili kroz neki poseban predmet ekonomije, bilo šta, da imaš kako otvoriti firmu, kako bilo šta nešto vezano, kako nastaje novac, o kreditima, možda bilo šta, ja bi tu naravno dodao kripto, ali bilo kakva neka edukacija da čovek koliko toliko pismen izađe napolje, da zna da prepozna šta je piramida, da zna šta je Ponzijeva šema, a ne da, oni ljudi naiđu na piramidu ili na Ponzi i misle da su oni u stvari zeznuli sistem što su ušli u tu, nesvesni da su oni ušli u prevaru. Znači, i to, nedostatak te edukacije na tom nivou dok smo mladi je katastrofa. Znaš što ona je prevare da fina jezda? Da, da, to je. Piramidalna je prevare, prve kod nas. Šta misliš kad bi se ponovo pojavili neki drugi mlađe varijante da fina jezde, da li bi mogli da prođu sada? Prošlo bi. Prošlo bi, nema edukacije. Znači, izađi napolje, prošetaj malo i šta ćeš da vidiš kladionicu. Pa još malo, pa još jedno. Znači, sveli su nas na to da jedini način da zaradiš to nešto nekako brzo, da je cilj da zezneš sistem, umesto da napraviš sistem kakav treba, fora je da ga zezneš. I kad onda u tom nekom ludilu nema ni nekih normalnih pravila. I sad ti imaš ljude koje vrlo lako onda možeš da prevariš. Ja se sećam, bila je situacija gde su, pošto meni su prilazili razni, da mi nude razne neke projekte i tako dalje. I kada je bio onaj čuveni BitConnect, imao sam baš rođaka od prijatelja koji je meni ubeđivao, brate, to radi, jel vidiš kako to radi, meni isplaćuju svaki dan. Ja onako, ali čoveče, ono mora da radi da bi te navuklo, da li je moguće da je toliko ograničen. Kao, fora je... Nije mi lepo. Pa, fore što on... Kao uvuči sam dao 100 evra. Ne, ali on misli da je on zezno sistem. On misli da sam ja glup što njemu kažem da je prevara, da ja ne kapiram, a on vidi da njemu to radi. A to uvek mora da radi i radit će dok ne navuče što više ljudi i onda posle jednostavno prestaće. I posle je bilo, ipak si bio u pravu. Znači, ja sećam, ja sam u tom trenutku baš i snimao klipove za to. To je bilo brdo dislajkova. Brdo dislajkova gde je klip upozorenje ljudima da će ovo pući sigurno. Samo je pitanje vremena, jer onda su se ljudi baš investirali, sad nemoj to da mi pričaš, to nije lepo i tako dalje. Tako da mislim da... A ljudima je potrebna nada. Pa da li je... A nada je osnova svake prevare. A to je vrlo lagano da prođe. I posle su skoro opet bila neka ona prevara isto. Radiš neke zadatke, nešto lajkuješ, grapefruit, ne znam, tako nešto se zvalo. I opet, hiljade ljudi ušlo na to, neki naši influenceri su isto to reklamirali, što nepojmljivo. I oni u klipu kažu, pa verovatno je prevara, ali probajte preko mog linka. Znači, šta je ono, čovjek, nema veze, prolazi sve. Kažem, problem je edukacija, na tome treba da se radi i to treba da bude generalno cilj, jer ti kad imaš edukovano stanovništvo, taj će razmisliti, čuo je negde da postoji taj tip prevare. I zaličit će mu na to što je možda čuo. Pa si ima jedan, imam političar i to, i bio mi je gost, i sad ja krenem sa nekim pitanjima koje su ono činjenično stanje, tiču se njega, prosto tad i tad, te i te godine, to i to, tad ste bili za to, sad ste za ovo, više puta ono menjana priča, što nije meni sporno, ali baš u tako kratkom periodu, jeste. Nešto mi vam kaže na kraju emisije, kaže, to što se ti baviš činjenicama, kaže, to narod ne zanima njih, oni koji će čuju lepu priču, oni će sad to za mene da glasaju. Posle ispostavilo da je, nažalost, ipak većinsko mišljenje bilo njegovo, nije bilo moje činjenice ljudima najčešće pa, ne dopiru do... Pa to je još jedna od... Većini, bar, nažalost. ...loših tu strategija opozicije. Oni samo pričaju negativno, ko će da vas sluša, samo kukate. I onda, ovaj mi obeća autoput, eno ga autoput. Koliko god da su se tu ugradili ovaj, eno ga, on stoji, ti se voziš. Znači, to je strategija. A da, zato što niko nije rekao kolika je naplata od putarina. Naprimjer, dole u Crnoj Gori tačno kažu, napravljen autoput Princeza Ksenija, 42 kilometra, naplaćujemo godišnje 9 miliona evra, isplatit ćemo autoput za 92 godine. Tamo.
Pa ne, ali da, oni su bar to izašli i javno rekli, kod nas nikome ne pada na pamet to da uzme da kaže. Zamisli, čuješ, isplatit ćemo autoput za 600-700 godina. Jeste, ali ja kažem samo... Kapiraš, onda će ljudi na taj način, onda može da počne mozak da im radi i da skapiraju da su u minusu, da skapiraju da su to njihove pare... Sve to koje će stoji, se vratiti za 600 godina, da oni verovatno neće baš biti živi, skoro sigurno, ni njihovi čukun unučići neće biti živi, neće se vratiti nikad. Da, ali konstantno se plasira nešto negativno i to, onda kad nastavljate s tim, ljudi su toliko umorni od toga da je to... Znači, vremenska prognoza je sada drama. Znači, kad evo je, kreće. Super ćelijska luje. Crna slika, kao krenula, vremenska prognoza, ljudi. Ali to nije samo kod nas. Je bilo onih slika za Nemačku, na primer, pre par neotno, tipa 2006. 7. 8. tipa 30 stepeni, neka žućkasta boja, sad 30 stepeni, crvena. Sve se dramatizuje, sve je u kliku, sve je u drami, sve je u emocijama. A ljudi su vrlo laki na emocijama i zato, po meni, ko je takav, ne treba da ulazi u kripto, jer će praviti dosta loše odluke, jer će ga vući emocije, nervirat će se što neki tamo za kog on misli da je debil je zaradio, a eto on tako dobar i pametan nije uspeo, hvatat će ga ta nepravda kao ono što si ti malo preporedio sa mnom. Kao za YouTube. Da, i onda će on donositi odluke, nema tu emocija, to je surovo, finansijsko tržište je surovo i poješće sve ove emotivne. Pogotovo sada što su svi na sve osetljivi, pa sve kukaju, pa izgubiš pare u kriptu, kripto je prevara, ti prodo ranije. I sad, ko ti kriv? Sam si kriv, znaš. To su te neke stvari da... Pazi, da se razumije, ti si slučaj čovjek koji izgubi prodo ranije. Jeste, ja sam naučio i svoje greške. Ti si na taj način izgubio desetine hiljada evra, tako? Da, i više, mnogo više, ali svi mi... Stotine hiljada si izgubio, tako? Ko? Ma, više, sve, mnogo, znači mnogo para. Milione? Pa, ako računamo da sam imao najgore trenutku da sam... Da, naravno, milioni su sigurno u pitanju. Ali, jednostavno... Nisi računao nikad? Pa što ajmo da računam što dolazim u depresiju. Tako da, nije to poenta, mislim, ja znam svakog drugara, kriptaša, koji može da ispriča neku svoju priču. Ljudi kupovali igricu GTA za 2-3 bitcoina, ono da igre, ono bilo 50 evra tada, ono, po 3 bitcoina, po 20 dolara, kupio igricu i misli, puh, brate, gle, nisam dao cash, dao sam bitcoine, dobar sam. Znači, to bilo 130 hiljada evra, ne može, na maksimum. Nikako ne može da se poredi kripto situacija tada i sada, gde, ono, pustiš, ima onaj, bilo koji financijski kanal da pustiš, ima dole onako tiker koji prikazuje kolika je cena Bitcoina, Ethereuma, što je za nas, ja kad sam ušao, bilo je tu par nekih kripto grupa i ono kad izađemo, da kažeš, negde u članku, bilo je wow, priča se o nama. To je toliko mainstream da je drugačije jednostavno potpuno situacije. Kažem, evo, za kraj ona teorija od 4 godine, da svake četvrte godine bit će dramatičan skok, da li veruješ u te... Ja mogu teorije. Da verujem. Pazi, i još jedno pitanje, da li znaš da čak neki koji trguju tako na berzama, da često koriste astrologe i sve drugo da im kažu kada, šta, kako? Nisam za astrologiju, molim te. Ali, u suštini, mi ako gledamo činjenično, pošto to je jedan način da gledam, mislim, radi se o novcu, neću da se igram stalno nekim tralala babama koje će mi čitaju neke karte gluposti, znači o parama se radi, koje se teško zarađuju, pogotovo kad živiš ovde, znači moramo ozbiljnije malo. Dakle, taj ciklus od 4 godine do sada se uvek ponovio i uvek je rezultat bio skoro identičan, znači imamo ogroman skok i onda pad. Ti padovi su uglavnom 80 do 90%, sve manje su, sada su generalno sve manji, sve ukupno, ali opet i skok je naravno manji, jer onda skačeš sa više pozicije, pa procentualno to nije baš toliko mnogo, ali opet je bitno. Ono što je bitno, kako ja to gledam, a kako jako mali broj ljudi gleda, ali gledaju ovi kriptaši koji su duži u tome, ja uvek gledam najnižu cenu. Znači, u ciklusu najnižu cenu. Prošli ciklus, najniža cena je bila, kad se desila ona COVID panika, kad su i berze samo pale na dole, to oko 3600, 700, 800 je bilo. Sada je najniža cena bila oko 15.000. To je 4-5 puta više.
Meni je ta statistika najbitnija. Zašto? Znači, skok može da se očekuje 4-5 puta više. Upravo tako. Ja uvek gledam najgori mogući scenariju. Tako da, u suštini, šta je tu isto fora? Ako koristiš, recimo, strategiju koju ja generalno volim da koristim, a to je dolar cost average, to je da kupuješ stalno pomalo. Sad imaš tu puno varijacija kada kreneš u to i tako dalje, ali ti ako gledaš kako ide chart Bitcoina, on je mnogo duže nisko nego što je visoko. Onaj pik traje vrlo kratko, a ovo dole traje dosta dugo. Što znači da ti ako kupuješ... Taj pik traje nedelju dve. Da, znači ti ako kupuješ, ovdje imaš godinu dve možda vreme da kupuješ po niskoj ceni i onda ono kad skoči gore ti imaš vremena da prodaš, jel tako? Tako da mnogo više skupiš u tom periodu niskom. E sad, opet kažem, problem je što se kripto često prikazuje, dešavali su se naravno takvi slučajevi, ali to vam je ko onaj drugar iz kladionice koji stalno dobija, ne znam, vozi neki super jeftin auto, a stalno dobija, najbolji u kladionici, a nikako da se nešto napravi. Znači, nije stvar tako jednostavna, nisu uvek brze pare, desi se slučaj, pa onda svi dižu u nebesa taj jedan slučaj, onda svi misle mogu i oni tako. Znači, tu je... Ne postoji čovek koji je bio u kriptu da je strpljiv, a da nije bio u plusu. Znači, to ne moram ja da pričam, pogledate čart i vidite, jednostavno, svaki put je ta najniža cena viša. A da ne govorim o najvišoj ceni, opet govorim o najgorem slučaju. Tako da, ko kako voli. Da pozovem ljudi da zaprate i kanal Balkan Tech Crypto i da zaprate i Telegram grupu koja je veoma, veoma aktivna, jedna od većih Telegram stranica na našim prostorima. Igore, hvala ti puno na izdvojenom vremenu i hvala ti puno na ovim informacijama. Nadam se da će biti ljudima od koristi. Naravno, ljuda pozovem da postanu članovi kanala, lajkuju i podele. Hvala tebi na pozivu. Poštovani gledalci, moj današnji gost bio Igor Rakocija. Do sledećeg viđenja, svako dobro.